Pevačica Dragana Mirković i njen suprug Toni Bjelić uspeli su decu da izvedu na pravi put, svoje naslednike Manuelu i Marka. A oni su odabrali život bez medijskog eksponiranja. Iza sebe ima bogatu muzičku karijeru, živi u dvorcu, ali ne krije da je svojevremeno razmišljala da odustane od muzike. Dragana objašnjava da su njena deca itekako zainteresovana za muziku, ali da im je to hobi, te da se neće upuštati u javni život. Oni nemaju taj osjećaj i to je divna stvar. Ja sam za njih mama i nikada nisu eksponirali to što sam ja. Čak ne znaju ni svi njihovi drugari. Oni su odrastali bez opterećenja mog imena. Tako da jako sam ponosna na sebe, a preponosna sam na njih, što nisu imali želju da budu poznati. Marko studira ekonomsko pravo, a Manuela završava akademiju pa će da odabere studije. Muziku vole iz hobija, jako su talentovani. Marko svira klavir, Manuela gitaru i prelepo peva. Ali za mamu, baš je onako kako treba da bude i stvarno sam srećna što živimo lepim životom, ispričala je Dragana. Ne krije da život u dvorcu je itekako lep, ali da se isto tako i potajno nada, da se deca neće odseliti od nje i Tonija, te da će imati dovoljno prostora da žive zajedno, kao srećna porodica. Lepo je živjeti u dvorcu, da se ne lažemo, ali najlepši je život kada si srećan u svojoj porodici i to je zapravo dvorac. Ja nisam od početka imala dvorac, nego srećnu porodicu. Bila sam srećna pred dvorca i ne volim kada me ljudi gledaju kroz to. Obično deca odlaze od roditelja, što je normalno, ali ja se nadam da neće otići, jer svako ima svoje krilo i neće mama njima smetati, objašnjava pevačica. Kada se udala za Tonija, Dragana je pomišljala da prekine karijeru, a o tome je sada i otvoreno pričala. Najozbiljnije sam htjela da prekinem karijeru kada sam se udala, ispričala je pevačica. Pomislila sam, evo, sada je vrijeme za porodicu, to je to. Tada sam pune 4 godine odsustvovala sa scene, smatrala sam da više ne treba da se pojavljujem na estradi, rekla je ona. Međutim, njena veza sa obožavaocima je bila previše jaka pa su joj slali pisma i nastavili da to čine. Kada se ona povukla posle udaje, na kraju su došli do broja telefona Tonija, mog muža. Tako je na mene pritisak izvršen sa dve strane i prosto nisam imala mira. I danas je tako, ja nastupam upravo zato što ne mogu bez svoje publike. Načini komunikacije su se promijenili, ali naša veza nije, ispričala je ona u jutarnjem programu televizije Prva.